Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Meeple, moje ime je Boris i u ovom videu moj zadatak je da vam objasnim kako se igra Hanami-Koji. Hanami-Koji je igra za dva igrača koja traje 15 do 20 minuta i koja je namenjena za uzrast od 7 ili više godina. Hanami-Koji je ulica u Kyotu koja je stara predstavnica Japana i ta ulica je naširoko bila poznata po gejšama. A ko su gejše, najbolje da vam pročitam iz pravila. Gejše su elegantne i graciozne žene, talentovane i trenirane u umetnosti, muzici, plesu, na različitim veštinama i performansima. Tako da je ovo igra koja je zaista namenjena za sve koji su 7 ili stariji i kako se Hanami-Koji postavlja igra ćemo da objasnimo upravo sada. Da bi postavili Hanami-Koji, najprije ćete uzeti ove velike karte, to su karte gejši, i poslagat ćete ih u jednom rastućem nizu, kao što sam ja uradio na ovom primjeru, gde ćete postaviti gejšu sa brojem 2 sa vaše leve strane i ona će da ode sve do broja 5 kako se taj niz bude protezao. Zatim ćete svakom igraču da date po 4 pločice akcija, one su podeljene u dve boje, tako će jedan igrač imati ove narandžaste pločice, jedan će da ima ljubičaste pločice. Na svaku kartu gejši ćete da stavite tokenčić naklonosti koji se nalazi ovako na sredini karte, kao što sam ja to uradio u ovom primjeru. Ti tokeni su dvostrani, tako da ako želite možete i da postavite baš token sa likom određene gejše na tu gejšu, ali možete koristiti ovu neutralnu stranu kao što je ja koristim u ovom primjeru. I ovaj špil sa kartama poklona ćete da promešate. Nakon mešanja ćete jednu tu kartu da izbacite van partije, da je ne pogleda ni jedan igrač, ona neće učestvovati u ovoj partiji, a od ostatka špila podelit ćete svakom igraču po 6 karata. U jednoj rundi igre Hanami-Koji ćemo iskoristiti sve ove karte, osim ove jedne koja je tajna, koja je iz runde ostranjena. U igri Hanami-Koji ćemo da prođemo kroz neke 4 faze u toku jedne partije. Prva faza je upravo i urađena. To je ova faza u kojoj delimo karte. Nakon te faze ide akciona faza. To je faza u kojoj ćemo da odigravamo razne akcije preko ovih tokena koje smo podelili. Nakon nje kreće faza u kojoj ćemo da određujemo naklonost ovih gejši i možda i utvrdimo pobednika ako je neko za to stekao uslov. I posljednja faza je faza koja će se desiti samo ukoliko niko nije stekao uslov za pobedu. To je neka faza u kojoj opet pripremamo igru za neku narednu rundu. No, pre nego što objasnimo kako te faze teku i šta se zapravo dešava, hajde da objasnimo kako zapravo pobeđujete u ovoj igri. Ispred vas se nalazi 7 gejši, one su poslagane ovako na sredinu stola, tačno između dva igrača. I igrač će pobediti u rundi u jednom od dva slučaja. Ili će da ima naklonost nad 4 od ovih 7 gejši, ili će da ima naklonost nad gejšama koji imaju snagu 11 ili više. Snaga tih gejši je predstavljena u ovom broju koji se nalazi u uglu svake gejša karte. No, hajde da se vratimo na to da vidimo kako funkcioniše svaka od faza u ovoj partiji. Prvu fazu smo zapravo već uradili, podelili smo svakom po 6 karata. Naredna faza je zapravo faza u kojoj se odvija naša cela igra, ta akciona faza. I tu fazu će da započne najmlađi igrač ili, kako mi zapravo predlažemo, nasumično odredite prvog igrača u svakoj vašoj partiji. Svaki igrač kreće sa po 6 karata u ruci i kad god je red na njega da uradi akciju, pre nego što uradi tu akciju, on će da povuče jednu kartu sa vrha špila. Svaki igrač će uraditi ukupno po 4 akcije i te 4 akcije su zapravo reprezentovane ispred igrača u vidu ovih tokena koji se nazivaju akcioni tokeni. Svaki od tih tokena se može samo jednom odigrati u tokom jednog poteza, tako će svaki igrač odigrati 4 identične akcije, ali verovatno nećemo to raditi istim redosledom. No, hajde da objasnimo kako te akcije funkcionišu. Ovo je ovde token pod rednim brojem 1. Kaže da igrač kada odigra ovu akciju će da zabere jednu kartu iz svoje ruke, da je postavi ispod tog tokena i on će ga okrenuti na ovu stranu sa sivim naličjem da reprezentuje da je ta akcija iskorišćena i da mi kao protivnik možemo da pratimo koje su sve to akcije koje su igraču preostale na raspolaganju. Ova karta će biti pridodata našim kartama koje odigravamo ispred gejši, tako da je to nešto što će se uraditi u narednoj fazi koja dolazi nakon akcione faze. O tome ćemo pričati za koji minut. Akcija pod rednim brojem 2 vrlo je slična sa ovom prethodno objašnjenom akcijom. Ona od igrača zahteva da 2 karte iz svoje ruke postavi ispod ovog tokena. Naravno, opet će ga okrenuti na ovu sivu stranu i te karte će na kraju akcione faze biti odstranjene iz ove partije, neće biti odigrane, one će se skloniti sa strane kod one jedne karte koju smo na samom početku runde i izdvojili.
Što se tiče ovih ovde karata, igrač koji ih je odigrao uvek može tokom runde da ih pogleda, opet se podsjetiti šta je to tačno odigrao, ali protivnik neće saznati šta se na njima nalazi. E sad, ove dve naredne akcije su akcije koje zahtevaju interakciju nas i našeg protivnika. Akcija pod rednim brojem 3 kaže da ćemo da odaberemo 3 karte iz naše ruke i postavit ćemo ih ispred protivnika. Protivnik treba da odabere jednu od te 3 karte i da je odigra ispred jedne gejše sa svoje strane tabloa. Recimo, ja ću odabrati ovde ovu plavu kartu trojka kišobran, a one 2 karte koje nisam odabrao, njih će da odigra igrač koji je zapravo odigrao ovu akciju, tako će postaviti te karte ispred gejši sa svoje strane tabloa. Sada možete da vidite da su ove karte poklona tačno vezane za određene gejše. To možete da vidite i tako što ćete da ispratite da je boja identična kao boja na kartama gejši, ali vidite da su pokloni u potpunosti prikladni u zavisnosti na to kakve gejše zapravo umetnosti reprezentuju. Tako da ova gejša ima flautu, ova gejša ima suncobran i tako dalje i tako dalje. Vrlo je indikativno, a čak i ako tu imate problema, postoji ova japanska ikonografika i simbolika, pa ćete moći da pratite i taj moment. Karte koje su odigrane sa naše strane tabloa gejše su nam bitne za onu narednu fazu, to je faza bodovanja i shvatit ćete malo o čemu se radi kada dođemo do nje. No sad je red da vam objasnim i poslednju 4. akciju. U 4. akciji igrač će da odabere 4 karte iz svoje ruke. On će da ih podeli u 2 gomile od po 2 karte i protivniku će da da izbor da odabere jednu od te 2 gomile. Evo ja recimo ću da odaberem ovu ovde gomilu. Te karte ću da odigram ispred odgovarajućih gejši, a one 2 karte koje nisam odabrao, njih ćemo, kao i u ovom prethodnom primjeru, njih će igrač odigrati sa svoje strane. I tako će da se nastavi ova akciona faza, tako što neizmenično da igramo akcije jedan za drugim, sve dok svaki igrač ne odigra sve svoje 4 akcije. Ne zaboravite da pre svake akcije koju igrate treba povučete jednu kartu sa vrha špila i tačno ćete proći kroz sve karte koje su u špilu ostale. Sad, da bismo prešli na sledeću akciju, simulirat ću jedan potencijalni kraj partije, pa ćemo objasniti kako se odvija sledeća faza, koja je zapravo faza bodovanja, to je faza u kojoj treba da utvrdimo da li je jedan od igrača došao do pobjede. Ovako otprilike treba da izgleda igra nakon što ste završili vašu akcijnu fazu. Sa svake strane tabloa treba da bude odigrano po 7 karata i treba da imate po jednu kartu ispod akcije sa rednim brojem 1 i po jednu kartu ispod akcije sa brojem 2. Najpre ćete te karte koje su ispod broja 2 da odbacite iz igre, one vam neće trebati, kao što smo rekli, one ne učestvuju u ovom bodovanju, a onda ćete ove karte koje su ispod broja 1 da pridodate određenim gejšama kao neki faktor ili iznenađenja u određenoj rundi. Sada svako ima po 8 karata odigranog sa svoje strane tabloa i treba da vidimo koje gejše je koji igrač privoleo na svoju stranu. To se radi na sledeći način. Za svaku gejšu, počeo od ove najmanje, ćemo da vidimo koji igrač je odigrao više karata poklona sa svoje strane tabloa. Tako da ja imam više poklona za ovu gejšu pod brojem 2 i to ćemo da označimo tako što ćemo ovaj marker naklonosti da primaknemo ka ivici karte koja je bliža meni. U ovoj ovde situaciji je nerešeno, tako se ovaj marker neće menjati svoju poziciju, ostaće na sredini karte. Ovde je protivnik dobio naklonost kao i ovde, ovde sam dobio ja, ovde sam isto dobio ja i ovde je dobio protivnik. I sad treba da utvrdimo da li je jedan igrač došao do pobede. Ponavljam, do pobede je igrač došao ako ima naklonost ili 4 gejše ili je skupio zbir tih nekih vrednosti na gejšama koji iznosu od 11 ili veći. Ajde vidimo prvo za našeg protivnika. On ima naklonost na 3 gejše, znači tu nije ostvario pobedu, a njihov ukupni zbir je 5 plus 3 plus 2 što je 10, tako da mu naš protivnik nije pobedio. To isto važi i za nas. Mi takođe imamo 3 gejše koje smo uspeli da privolimo na našu stranu i njihov zbir je 9. Tako da se igra ovde zapravo ne završava, ulazimo u narednu rundu ove partije Hanemikodžija i u suštini to znači da ćemo sve karte da ponovo umešamo u špil, uključujući i onu jednu koja je inicijalno bila odbačena i sve ćemo tokene akcije da ovako okrenemo na njihovo lice koje je obojeno i nastavit ćemo da igramo igru kao što sam i objasnio u primjeru za ovu prvu rundu. Jedna velika razlika je ta da se tokeni naklonosti na gejšama neće vraćati na onu srednju poziciju. Oni će ostati tu gde su završili na ovoj rundi, tako ćemo da krenemo od neke
asimetrične situacije gde neki igrač ima naklonost neke gejši, a drugi igrač neki drugih gejši i u toj situaciji ćemo da nastavimo da igramo ovu igru dok neko ne ispuni makar jedan uslov za pobedu. Kasnije tokom bodovanja u ovoj narednoj rundi se može desiti neka ovakva situacija, recimo. Šta se desi ukoliko bude nerešeno, recimo, za gejšu koja već ima naklonost nekog igrača, taj token se neće vraćati na sredinu, nego će da ostane tu gde jeste, tako da u ovoj situaciji mom protivniku odgovara nerešena situacija za ovu gejšu pod brojem 2 i ona će ostati zapravo njegova gejša. U situaciji da sam ja pobedio ovde, da sam ja preuzeo naklonost na ovom gejšom, token bi se pomerio u potpunosti na moju stranu, ne bi imao taj međukorak da stane na sredini, pa bi se onda menjao, nego bukvalno bi se pomerio skroz do ivice karte. Ja bi sada bio, da kažem, vodeći igrač što se tiče ove ovde gejše. I to je to. Postoji još jedna situacija koju treba da objasnimo. To je situacija u kojoj, evo ovako, sad ćemo da je simuliramo, u kojoj jedan igrač ima naklonost nad 4 gejše, a drugi igrač ima naklonost nad gejšama koje imaju snagu 11 ili više. Ko je u ovoj situaciji pobednik? Pobednik je ovaj igrač koji ima naklonost nad jačim gejšama. Tako da i tim nekim situacijama gde ćete da dođete do nekih pad pozicija i nerešenih situacija, ove gejše koje vrede 3, 4, 5 ipak imaju neku veću snagu u samoj igri, ali je i teže doći njihove naklonosti jer više njihovih karata postoji u opticiji. I to je to. Tako se igra Hane Mikoji. Već sad možete da vidite da je u pitanju vrlo strateška igra. Nekada kada su nerešeni protivnici može da potrebi po 4 ili više rundi i to je zapravo ono što igri daje neku njenu dopadljivost i draž. Jer ova igra je zaista klasika, ona već više od 10 godina je vrlo omiljena igra za dva igrača i postoji stvarno razlog što je to tako. Ukoliko imate bilo kakva pitanja vezana za pravila za Hane Mikoji, komentari u ovom videu služe baš za to, tako da nemojte se libiti, slobodno postavite ta pitanja, a naravno mi smo kao i uvek dostupni na našim društvenim mrežama. Takođe, dođite do naše prodavnice, dođite do naš klub za društvene igre u Novom Sadu, probajte Hane Mikoji na licu mesta i jednostavno treba da uživate u igrama. Do nekog sledećeg videa vas pozdravljam.